za bezbednost saobraćaja. Sada bih mogli da pređemo na radni deo. Sa 79 glasova za, 0 protiv i 2 suzdržana, doneta je odluka u usvajanju. Je značajno rasla, znači od 132 dozvole bazne kvote koliko je bilo u 2010. u 2013. godini imamo baznu kvotu od 177 dozvola. Šta ovde treba jedna država? Što se tiče srpskih transportera, znači u ovom periodu od 2010. do 2013. godine je obavljen na osnovu protokola koji je potpisan između Ministarstva saobraćaja, Ministarstva unutrašnjih poslova i javnog preduzeća Putevi Srbije i omogućimo lakši i jednostavniji rad sa šalterom. Sistem i sistem koji vam omogućava permanentno praćenje performanci vaših vozila, zaista možete da ostvarite uštede koje sam pomenuo da su nas vodile pri razvoju ovog vozila. Veća rezidualna vrednost, tu zakonsku obavezu koju svaki vozač mora da radi na kraju svoje smene. Pri tome, ono što je bio problem u zadnjih godinu i po dana, to je to razumevanje između